Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je Vuk Jeremić, bivši predsednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, danas, ovo što je možda i najznačajnije za nas, predsednik Narodne stranke. Vuče, dobar dan, drago mi je. Hvala na pozivu, zadovoljstvo mi je kao i uvek. Evo, nedavno, a mislim da ova emisija je malo u nezgodnom trenutku, nedavno je Aleksandar Vučić dao usmeno obećanje da će nemačko-francuski predlog, to jest predlog Scholza i Macrona, prihvatiti. Govorimo o Ohridskom sporazumu. Kakav je vaš stav, već znamo da ste apsolutno protiv toga, da vidimo zbog čega sve i zašto. Građanska, ekstremno građanske opcije tvrde da nas to koči ka eurointegracijama ostatka Srbije. Pa znate kako, treba stvari nazvati pravim imenom. Taj pristanak na francusko-nemački plan za nezavisnost Kosova i Metohije je veleizdaja. Nema drugog termina koji može čovjek da iskoristi za tako nešto. Pošto je taj plan objavljen, on je postao javan. U njemu jasno piše da Srbija i takozvano Kosovo će u budućnosti se smatrati međusobno ravnopravnima u međunarodnom prostoru. Da su jednaki Srbija i Kosovo. Pošto je Srbija država, ako smo jednaki sa Kosovom po tom planu, onda i Kosovo postaje država. Srbija, takođe u planu piše to eksplicitno, se obavezuje da prizna sve simbole državnosti takozvanog Kosova, uključujući i pasoše, lična dokumenta, zastavu, grb, obavezuje se da ima i zvanično predstavništvo u Srbiji tog Kosova. Dakle, što se tiče takozvane državnosti, najvišeg diplomatskog predstavnika, nije iskorištena reč ambasador, ali ljudi, ako ste jednaki sa nečim, a mi smo država, to znači da i Kosovo postaje država. Tačka 4 tog sporazuma kaže, vrlo eksplicitno, Srbija se neće protiviti članstvu Kosova ni u jednoj međunarodnoj organizaciji. Pa u međunarodnim organizacijama su samo države. Dakle, međunarodna organizacija između ostalog i Ujedinjene nacije. Kad smo prošli put pričali, ovde vi i ja, govorili smo o tome da je Vučić pristao na predlog Narodne stranke da Srbija uputi pismo Rusiji i Kini u kojem bi obavestili zvanično Rusiju i Kinu o tome da smo protiv članstva Kosova u Ujedinjenim nacijama i tražili od njih kao stalnih članica Saveta bezbednosti koji imaju pravo veta da to veto iskoriste ukoliko ikada dođe na dnevni red odlučivanje u Savetu bezbednosti članstva Kosova u Ujedinjenim nacijama. On je to obećao da će da uradi, pa nije uradio. Sad se vidi i zašto. Zbog te tačke 4 francusko-nemačkog plana u kome se kaže da Srbija neće ometati Kosovo prilikom učlanjenja u organizacijama. Zato nije smeo da piše to pismo Putinu i Xi Jinpingu, Rusiji i Kini. Dakle, taj plan zaokružuje proces koji je počeo 1999. sa agresijom NATO-a na Srbiju, kada je naša vojska i naša policija potisnuta sa Kosova i Metohije, Kumanovski sporazum je to i potvrdio, i posle toga, 4 godine kasnije, nisu uspeli da završe proces održavljavanja, podržavljavanja Kosova, da naprave lažnu državu Kosovo, zbog toga što je postalo očigledno da to ipak ne može bez saglasnosti Srbije. Znači, četvrt veka su pokušavale velike sile, Amerika, Britanija, Francuska, Nemačka i tako dalje, da na silu proguraju Kosovo da postane država. To ne može bez saglasnosti Srbije. I sad, konačno, ta saglasnost je stigla u vidu usmenog prihvatanja predsednika Aleksandra Vučića na to što tu piše i sada se on krije iza gluposti tipa pa ja to nisam potpisao, pa zaista i nije potpisao, ali se usmeno saglasio, ne krije da se usmeno saglasio, njegovi evropski prijatelji su objavili tekst na što se on usmeno saglasio i dao garanciju da ono što piše u sporazumu će biti primenjeno tačku po tačku. To je ovaj drugi deo koji je u Ohridu dogovoren. Onaj prvi sporazum je dogovoren u Briselu, pa je onda malo kasnije dogovoreno i tačno do kog datuma šta treba da bude primenjeno, to je dogovoreno u Ohridu.
Vučić im je rekao sledeću stvar. Ja ovo ne smem da potpišem. Jer ovo je protivustavno, ovo je za krivično delo, ovo ne može niko da potpiše iz Srbije, dakle ja ga neću potpisati, ali evo ja vam dajem usmenu garanciju da će biti primenjeno sve što u tome piše. I time napravio situaciju da je on jedini garantor iz njihovog ugla, iz očiju Zapada. On je jedini garant primene tog plana i treba im na vlasti. Jer samo se on obavezao. Niko drugi se nije obavezao. Samo on ima obavezu. Ko je njega ovlastio za to? On je prekršio ustav kao i mali milion drugih puta. On nije imao nikakvu državnu platformu koja bi bila usvojena najnormalnije u Skupštini. To je ono što je predlagala Narodna stranka, da se u Skupštini usvoji pregovaračka platforma na osnovu koje bi bilo koji državni organ koji ume Srbije pregovara, čega bi morao da se drži. Čak ni vlada nije usvojila platformu, a kamoli Skupština. Dakle, on je čovjek otišao sam, sede u toj nekoj sobi sa Lajčakom, Kurtijem, Borelom i na kraju se usaglasio sa onim što niko živi, pa čak ni on sam, ne bi smeo da potpiše. E sada mi se nalazimo u jednoj izuzetno opasnoj situaciji. Ohridski sporazum predviđa tačno za koliko vremena treba da se uradi jedno, drugo, treće, četvrto. Mi govorimo o svega nekoliko meseci. Dakle, ako se ništa ne dogodi, ukoliko ne bude Vučić na bilo koji način ometen da sprovede u delo ono na što se usmeno obavezao, u roku od nekoliko meseci biće počinjena nepopravljiva šteta za naše interese. Kad kažem nepopravljiva, to mislim, na primer, na učlanjenje Kosova u međunarodne organizacije, o tome smo već govorili. Jer kad jednom uđe neko u neku međunarodnu organizaciju, tad odatle ne možeš da ga izbaciš. Tad mi jednog dana, i kad srušimo Vučića sa vlasti, kad ga krivično budemo procesuirali, kada budemo formalno pravno poništili sve ono što je on prihvatio, sproveo u delo i tako dalje, ostaće Kosovo u međunarodnim organizacijama, jer je umeđu vremenu već ušlo. Dakle, mi sada imamo situaciju u kojoj vreme radi protiv nas. Mi imamo vrlo malo vremena, svega nekoliko meseci, da Vučiću vežemo ruke, da on to što je usmeno rekao i obećao da će da uradi, da ga u tome sprečimo. Jedini koji u tome može da ga spreči je narod. Narod je nosilac suvereniteta i to najosnovniji i najvažniji nosilac suvereniteta u jednoj zemlji. Dakle, ukoliko narod kaže ne tome, onda to što je Vučić usmeno dogovorio pada u vodu. Kako narod da kaže ne? Pa na referendumu. To je najlakši, najjednostavniji put da se odbaci ono što je neko u ime naroda, zloupotrebljavajući svoja ovlašćenja ili koristeći neka ovlašćenja koje po ustavu mu uopšte i ne pripadaju, u njihovo ime prihvatio. Dakle, nekoliko meseci svega imamo, narod mora da kaže ne. Mi, kao Narodna stranka, smo pokrenuli inicijativu, zbog toga svega, da se raspiše referendum o francusko-nemačkom planu. I tu sad hoću da budem vrlo precizan, pošto znam da ima nekih koji imaju neku vrstu bojazni u vezi sa tim. Pa tipa da će opokrade i slično. Prvo, ovo je političke i pravne stvari. To nije referendum o priznavanju Kosova. To nije referendum o teritoriji. To nije referendum ni o Ustavu. To je referendum o francusko-nemačkom planu. Planu Scholz-Macron koji je objavljen i stoji na sajtu Evropske komisije i za koga je Vučić javno rekao i svi ostali koji su bili na tom sastanku da ga je prihvatio. Ukoliko skupimo 100.000 potpisa građana Srbije, Skupština Srbije dužna je po zakonu da raspiše referendum. Da raspiše referendum na ono pitanje koje smo postavili u narodnoj inicijativi, a to je pitanje da li prihvatate i podržavate sprovođenje u delo francusko-nemačkog plana za Kosovo i Metohiju. Da li može Skupština dobije to? Po zakonu ne. Kad se skupi 100.000 potpisa, ne. Kad se skupi 100.000 potpisa, tada nije da većina u Skupštini o tome odlučuje. Nije to narodna inicijativa tipa onoga što je podneo, recimo, Savo Manojlović,
za to je potrebno manje potpisa, za to je potrebno 30.000 potpisa, Savo Manojlović je skupio 38.000, to je inicijativa da se u Skupštini raspravlja o određenom zakonu. Konkretno je bilo kopanje litijuma. Znači ovde moraju da raspišu referendum? Ne, ako skupite 100.000 potpisa, tada se ne diskutuje u Skupštini, tad Skupština mora da raspiše referendum. I na tom referendumu 80% naroda, kada bi bilo sve fer i pošteno, siguran sam, tako bar istraživanja javnog mnjenja pokazuju, 80% naroda bi bilo protiv toga. Ne možeš da pokradeš toliko veliku većinu. Da je 50-50, da je 60-40, možda bi i mogao uz manipulaciju, krađe, ove ili one marifetluke da probaš tako nešto da pokradeš. Ali ovo je preveliko da bi se pokrilo. I narodna volja je više nego jasna. Narod je protiv toga da Srbija da svoju saglasnost, kao što je Vučić to u njeno ime uradio, na odvajanje, otuđenje, konačno odcepljenje Kosova i Metohije od Srbije. To je nemoralno, to je protivustavno i to bi nas vodilo u teške opasnosti u budućnosti. I o tome sam hteo sa vama takođe da razgovaram. Pitaću dosta pitanja oko tog referenduma. Prethodni referendum videli smo kako je prošao i to gde je on na kraju ipak uspeo svoje istrage. Kakve su garancije ovde? Nijedna stranka, znamo, u Srbiji ne može da pokrije sva glasačka mesta. Kakve su mu ovde šanse da on to ipak da pokrade? Da krene priču o spinovanju, videli ste i sami spinovanje kako je krenulo, kad je voditeljki pretio, hoćete dete da vam pogine, pokazivo prstom, onda nemamo, sad ide drugo spinovanje, nemamo decu da nam ginu kao da druga strana, pa ima. I to, mislim, govori se odnosu 1:10, da kažem, u našu korist. Govorim brojčano stanje, ne, ovo sve ostalo je još i više u našu korist. Kakve su tu mogućnosti? Drugo, ima još jedna stvar, on ne bi bio sam u tome, videli smo u emisiji Utisak nedelje, da bi ove ekstremno građanske opcije isto podržale pre Scholz-Macronov plan nego Kosovo u sastavu Republike Srbije. Kod nas do sada još niko nije krivično odgovarao zbog priznavanja Kosova. Evo kako, pošto ste pomenuli onaj prethodni referendum, onaj prethodni referendum je raspisao stari saziv Skupštine. To je ona Skupština u kojoj nije bilo opozicije uopšte. A pravo na kontrolore imaju parlamentarne stranke. Dakle, onaj prošli referendum parlamentarne stranke poput Narodne, koja je danas parlamentarna stranka, tada mi nismo imali pravo na kontrolore. Niko nije imao pravo koji nije bio u Skupštini na kontrolore na referendumu. Razlika između tada i danas je što Narodna stranka i sve ostale stranke imaju pravo na kontrolore na svakom biračkom mestu. Da ostavimo po strani ove političke organizacije koje su rekle da bi rađe prihvatile Macron-Scholz plan nego sačuvale obraz, dostojanstvo, teritorijalnu celovitost, ustav i budućnost našu zajedničku Srbije. Pa neka i one i bojkotuju, neka ne moraju da daju kontrolore. Ali postoje političke organizacije u Srbiji, Narodna stranka je jedna od njih, ali postoje i ove neke druge stranke koje su se jasno izjasnile protiv Scholz-Macronovog plana, to su stranke desnice, to je ekološki ustanak Aleksandra Jovanovića Ćute. Ja verujem da ako dođe dotle da smo skupili 100.000 potpisa, kada dođe dotle da smo skupili 100.000 potpisa i kad postane očigledno da će referenduma biti, verujem da će i mnogi drugi ipak pristati da u tom nekom zajedničkom naporu iskontrolišu sva biračka mesta. A što se tiče njegovih medija, manipulacije i tako dalje, naravno da će toga da bude. Naravno da će toga da bude. On ima kontrolu nad medijima, on ima finansijske resurse, on ima dobar deo podzemlja sa sobom, navijača i tako dalje i tako dalje. Ali, kažite mi pod jedan neki bolji, brži i jednostavniji put da ga sprečimo da u narednih nekoliko meseci uradi to što je naumio, to je jedno. Drugo, moramo biti svesni
To je jedini izborni proces, taj referendum bi bio jedini izborni proces u kome on ima mnogo više šanse da izgubi nego da dobije. Bilo koji drugi izborni proces, da se raspišu sad, ne znam, vanredni izbori na bilo kom nivou, na svim nivoima nek se raspišu vanredni izbori, sa svim tim resursima za manipulaciju, on stoji mnogo bolje. Recimo da su se raspišu vanredni parlamentarni izbori. SNS sa SPS-om, pa ako zatreba i sa nekim strankama koje su danas nominalna opozicija, a koje su za francusko-nemački plan, plus kupljeni posle toga preletači i tako dalje i tako dalje, on te izbore uz tu manipulaciju dobije. Jedini izborni proces koji se dešava na kutijama i na kome narod glasa, koji on ne može da dobije, ne može da pokrade, ne može čak ni svoje sve glasače da ubedi. Zamislite, sad Vučić da krene da priča, prihvatite francusko-nemački plan, verovatno bi jedan broj svojih birača ubedio u tako nešto, ali jedan broj ne bi. A šta je sa biračima SPS-a? Šta je sa svim ostalima koji u tom trenutku shvataju da to nije referendum samo o spasavanju Kosova i Metohije, nego da je to referendum o Vučićevoj budućnosti? To će da bude prvi referendum, to će da bude prvi izborni proces koji je on izgubio od 2012. godine do danas. To je dakle referendum ne samo o tome da sačuvamo svetinje, da sačuvamo obraz, da sačuvamo dostojanstvo, da sačuvamo teritorijalnu celovitost, već i da ga konačno zadrmamo do te mere da će uskoro da padne sa vlasti. To je referendum, dakle, o našoj budućnosti, o Vučiću, u ovoj diktaturi koju imamo. To je referendum i o litijumu. To je referendum i o krađi, pljački koja se trenutno dešava. Jer ljudi, nemojte da imate bilo kakvu dilemu. Ako ovo njemu prođe, odnosno ako ga mi ne zaustavimo, moja ideja kako da ga zaustavimo je kroz referendum. Ako neko ima bolju ideju, molim lepo, podržat ćemo svaku ideju koja staje na put sprovođenju veleizdaje u narednih nekoliko meseci. Ja mislim da je ovo jedini racionalni put. Ali ako mu to prođe, ne dao Boga, mi tada imamo situaciju u kome on postaje zaštićeni beli medved od strane zapadnih sila. Dakle, imao je on podršku Zapada i sve ove godine, zato što je davao sve što su od njega tražili. I na Kosovu i Metohiji, i u ekonomskom smislu, i tako dalje. Imao je podršku. I sad zamislite 10 puta jaču podršku na sve to što ima danas. Tada on, kao garant jedini, usmeni, ali garant jedini sprovođenja u delo toga, mora da ostane na vlasti bar onoliko koliko da se prašina slegne i da ne bude više bilo kakve dileme da su ti naši gubitci na koje smo se složili nepovratni. Ali tu nije kraj. Jer ako prođe Scholz-Macron plan za Kosovo i Metohiju, tada za par godina dolazi na sto Scholz-Macron plan za Republiku Srpsku, za Bosnu i Hercegovinu, za poznacima navoda rešavanje Bosne i Hercegovine. Jer ako čovjek napravi veleizdaju, kao što je Vučić napravio, i ako mu to prođe, tada i oni iz zapadnog ugla gledaju i kažu, pa čekaj, ako je ovaj uspeo ovo da progura, hajde sad s njim da rešimo i ovo sledeće, pošto je to sad sledeće pitanje, a to je pitanje Bosne i Hercegovine, odnosno autonomije Republike Srpske, koje je naravno kamen u cipeli mnogima. I ako je Vučić pokazao se spreman za ovo, hajde onda s njim Scholz-Macron 2 za Bosnu i Hercegovinu. I uđu onda sa njim u te razgovore, pregovore i tako dalje, to potraje nekoliko godina, a umeđu vremenu dobije zeleno svetlo da ovde radi još grđe i još gore nego što je radio do sada. Ako je to moguće? Moguće je, evo sad ću da vam kažem kako je moguće. Naprimer, litijum. Kad je narod izašao na ulicu tamo pa blokirao gazelu, on je malo ustuknuo. Pa je morao da napravi kompromis, sada se javno... Na svaku blokadu ustukne, i na blokadu taksista, i na blokadu kad je bilo zaključavanje za koronu. On čim vidi narod,
on se tu povuče. I čim vidi blokadu i nervozu, da se mi razumemo, kogod je izveo Narodnu ulicu, on se povukao, kad god je video blokadu, on se povukao. Šta je ovde problem? Što ima dosta ljudi koji sabotiraju... Ali sad, hoću da vam kažem sledeću stvar. Ako je on umeđu vremenu postao zaštićeni beli medved od strane Zapada, kome je sve dozvoljeno, tad na narod može da pošalje i žandarmeriju. Sa instrukcijom, tuci kao što tuku oni u Parizu. Ste videli kako tuku u Parizu? Kidaju. Pozove telefonom, kaže svom prijatelju Makronu, evo ja imam probleme, evo sad su me, opet su mi blokirali put zbog litijuma, ja ovo ne mogu više da tolerišem, mi ćemo, kao što ste vi to u Parizu uradili, mi ćemo to tako da rešimo i ovi će mu kažu, bravo majster, samo napred, samo kidaj, možeš slobodno. On je možda malo bio uzdržan do sada da primeni baš do kraja brutalnu silu. Ali ako bi postao zaštićen od strane Zapada, do te mere da možda mu prođe apsolutno sve, tad će tu silu i da upotrebi. Naravno, vidjet ćemo kako bi se, videli bi kako bi se to završilo, ali nemojte da imate dilemu da je posledica toga prolaska, odnosno toga da mi skrštenih luku odgledamo, možda psujući, vajkajući se ili tvitujući, ali pustimo da se desi, da se sprovede u delo Scholz-Macron plan. Posle toga ide Scholz-Macron 2 za Bosnu i Hercegovinu, umeđu vremenu ide kopanje litijuma, umeđu vremenu ide privatizacija EPS-a, umeđu vremenu ide dalja kriminalizacija ovog društva i sve ono što inače živimo svaki dan, sve to samo ubrzano i uz evropsku podršku. Ne bio nam neko u cipelama u tim okolnostima. Evo ovako, skupite 100.000 potpisa, u pitanju elektronskog prikupljanja potpisa, mada je podjednako važi kao i kad je pisano i to elektronsko potpisivanje, ako sam dobro razumeo, skupite 100.000 potpisa, organizuje se referendum, s tim što će tu biti sabotaža, mali milion za referendum, bit će svega i svačega, znači, tu zaista svašta može da se očekuje, jer on poraz ne trpi. Organizuje se referendum, ishod referenduma, manje više znamo, bit će 80%, ja čak mislim možda i preko 90% građana Srbije da će biti za odbacivanje tog plana, zašto bi se neko odrekao svog. Nemamo nikakav interes to, ako on lično ima neki problem sa njima, pa pristaje, mi ostali nemamo. Sve se to završi, on dalje neće da postupi po rezultatima referenduma. Šta onda? Pa, znate kako, malo je tu, postaje onda za njega neprijatna situacija. Jer, recimo, oko tog ulaska Kosova, takozvanog, u međunarodne organizacije. Narod odbaci taj sporazum. I tada ove zemlje koje nisu priznale Kosovo, kažu, čekaj, dižemo ručnu, ovo ipak, znači, nije prošlo. Ovo ipak je i politički i pravno sporno, što je objavljeno na sajtu Evropske unije. Tad, recimo, Rusija i Kina, bez obzira što im Vučić nije ono pismo uputio, kažu, polako, zadržat ćemo mi ovaj stav koji imamo već 24 godine, dok se ne razjasni u Srbiji šta je pozicija Srbije, pošto predsjednik kaže jedno, narod reko drugo, nećemo mi menjati naš stav, a taj stav je blokada kosovskog članstva u Ujedinjenim nacijama, ukoliko to dođe na dnevni red, dok se stvari u Srbiji ne razjasni. Mi smo tada udarili branu na primenu, aktivnu primenu tog briselsko-ohridskog sporazuma koji je usmeno dogovoren. Tada i narod koji je odneo pobedu na referendumu, ajde da vidim kako će da doživi ukoliko Vučić uzme i napravi primi, ne znam, ambasadu Kosova, takozvanog, na što se obavezao, da je ima u Beogradu. Nisam siguran da će tako nešto da prođe. Dakle, ukoliko Vučić taj referendum izgubi, njemu je nanet udarac od koga on ne može da se oporavi ni kod kuće, jer će tad narod po prvi put da vidi da on nije nepobediv. Mnogi kažu, razgovaram s ljudima, idem širom Srbije i agitujem, skupljam potpise ljudi, pričam sa njima, skupljam da nam ljudi potpišu tu inicijativu za referendum, i kažu, pa nemoguće je pobediti Vučića.
E pa, to bi bila pobjeda nad Vučićem. To su i za Mila pričali. Tačno. Kad shvate ljudi da ga je moguće pobediti, tad će on biti u daleko lošoj situaciji nego ranije. Na kraju, Milo je sad izgubio predsjedničke izbore zbog toga što je one prethodne, parlamentarne, po prvi put izgubio. Pa je onda posle toga pao. Dakle, neće više biti ono što je bio do juče, a i upotrebna vrednost u očima Zapada će mu pasti na nulu. Jer nešto je obećao, nešto je dogovorio i na kraju nije uspeo tako nešto da završi, sprečio ga tamo neki narod. Pa ne treba nam više, ako ne može da nam radi ono što smo namerili da radi. Ali dozvolite mi za trenutak, znam da smo o tome pričali prošli put. Mislim da nije zgoreg podsjetiti kakva je to katastrofa ukoliko ovaj plan bude sproveden u delo. Ne samo s aspekta domaće politike, to sam sad rekao, Vučić kao beli medved sa licencom, evropskom, američkom licencom, koju do sad nije imao, bar ne eksplicitno, sad bi je dobio eksplicitno da nas maltretira, pljačka i dalje rastura. To po strani. Hapsi, zatvara. Hapsi, zatvara. Pa pazite, vi danas imate situaciju da je naš brat Dejan Petar Zlatanović i dalje u zatvoru. Prošli put kad smo pričali, tada je bio uhapšen. Čovjek novinar u zatvoru sedi, evo sad će skoro dva meseca da je on uhapšen. Znači, takve stvari kao što su se dogodile Dejanu Petru, takvih će biti more situacija. Tada on dobija dozvolu da hapsi, ako treba, ne samo novinare, već i političke protivnike, svakoga koji ga bude nakrivo pogledao. Tada će da bude kao što je situacija danas u Turskoj, gde imaš desetine, ako ne i stotine hiljada ljudi u zatvoru. Iz političkih razloga, zato što su protiv Erdoganove diktature. Pa opet to svi gledaju sa strane, što Erdogan to radi, jer im Erdogan treba za nešto. E, ako im Vučić bude trebao za nešto, dozvolit će mu da takve stvari radi. Ali to su unutrašnje posledice. Spoljne posledice su podjednako teške. Ako Kosovo po ovom planu Scholz-Macron postane član Ujedinjenih nacija, jer Srbija se obavezuje na to da ne blokira kosovsko članstvo u Ujedinjenim nacijama, dakle, da ne tražimo od Rusije i Kine da stave veto na tako nešto. Kosovo postane član Ujedinjenih nacija. Ne postoji ništa u Ujedinjenim nacijama. Ne postoji ni jedan instrument međunarodnog pravnog poretka koji može da spreči dve punopravne članice Ujedinjenih nacija da se ujedine. Pošto Albanija već jeste član Ujedinjenih nacija, ako bi Kosovo takođe postalo član Ujedinjenih nacija, te dve članice UN bi samo jednim pismom kojim obaveštavaju generalnog sekretara da su od sutra jedno postale kao Velika Albanija sada punopravni član Ujedinjenih nacija. Tu ne bi bilo glasanja ni u Savetu bezbednosti, čak ni u Generalnoj skupštini. To je automatski, ako se slože. Automatski, ako se dve punopravne članice slože, odluče zvanično da hoće da budu jedna država, nema više glasanja. To se niko ne izjašnjava više o tome. To se samo konstatuje. Dakle, Velikoj Albaniji više da se napravi, ne stoji ništa na putu. Gledao sam istraživanje javnog mnjenja, neko je objavio skoro u Albaniji. 74% građana Albanije je za ujedinjenje sa Kosovom. Na Kosovu, takozvanom, 63% je za ujedinjenje. Ako imate 74% i 63%, a to može samo da raste, nakon što dobiju dodatni motiv time što se sprovodi u delo ovaj Scholz-Macron plan, pa nema tih vlasti ni u Tirani, ni u Prištini, koji će zbog nekih svojih inatrajnih kalkulacija moći da zaustave ono što od njih narod traži, a narod traži da se ujedine. Oni i danas već nemaju granicu, praktično. Da li to bi bilo samo formalizacija? E, kad bi se... Dobro je što... Posle ispada da mi napadamo suverenu zemlju. Ako imate Veliku Albaniju, ako se stvori tako Velika Albanija, na nacionalnom principu, na etničkom principu, kao ujedinjenje albanskog naroda. Ima albanskog naroda i van granica te buduće, ne do Bog, Velike Albanije. Ima ih kod nas, na jugu Srbije, ima u Crnoj Gori, ima u Severnoj Makedoniji, ima u Grčkoj.
ta država, Velika Albanija, će definitivno imati dalje teritorijalne aspiracije. Dakle, to je uvod u Novi Balkanski rat. Dakle, upravo obrnuto od svega što oni koji su podržavaoci Scholz-Macron plana govore. To nam treba da bi smirili stvari zarad mirne budućnosti, zarad evropske budućnosti, zarad našeg prosperiteta, zarad budućnosti mirne naše dece. Hajde da to konačno rešimo. Izgubili smo to već, ko zna, pre koliko godina. To je gotovo. Hajde to da formalizujemo. Ne. Ukoliko dođe do sprovođenja Scholz-Macronovog plana, Velika Albanija je godinu ili dve godine ispred nas, to će se desiti. A ta Velika Albanija znači nove sukobe na Balkanu. Upravo zbog mira naše dece. Upravo zbog toga da bi izbjegli sukobe. Upravo zato da naša deca ne prolaze kroz ono što su prolazile generacije koje su živjela ovde 90-ih. Mi moramo reći ne ovom planu. Jer da za ovaj plan znači buduće sukobe. Da li je moguće da jedan čovek, makar on bio i predsjednik, da celokupan narod koji je u velikoj većini ne može da ga spreči u ome? Ja ne znam, da li postoji ovako neki primer u istoriji negde na svetu da jedan čovek radi protiv interesa sopstvenog naroda u ovakvoj meri i da taj isti narod ne može da ga spreči? Mislim, zato što gledam, u Nemačkoj je najavljen generalni štrajk, u Francuskoj će biti generalni štrajk, ljudi su na ulicama zbog nekih sitnica dve godine, će raditi duže. U Italiji, kad su špagete poskupele, bili su ogromni. Pa jeste. Mnogo veći protesti, dok ovde narod sedi u kafićima, ništa ga ne potresa, gubimo deo teritorije, gubimo pravo, znači trajno gubimo pravo da to vratimo. U svakoj sledećoj opciji mi praktično napadamo nezavisnu državu. Ma ima tu još jedna stvar, pre nego što pređem na analizu naroda i šta može narod i šta je realno u ovim okolnostima. Ima tu još jedna stvar. Identitet ovog naroda je blisko vezan za Srpsku pravoslavnu crkvu. Mi smo prosto kao narod identitetski blisko vezani za Srpsku pravoslavnu crkvu. Nisu svi narodi tako vezani za svoju crkvu. Naprimer, albanski narod nije. Albanaca ima pravoslavaca, albanaca ima katolika, albanaca ima muslimana, a svi su Albanci. Kod nas je to malo drugačije. Mi smo tu slični Grcima. Svi Grci su pravoslavci, svi Srbi. Da oni mogu i UNESCO dođu po ovom sporazumu? Ne samo u UNESCO, nego u bilo koju međunarodnu organizaciju, tako stoji u Scholz-Macronovom planu. Ali, zbog čega vam ovo govorim? Najznačajnije svetinje Srpske pravoslavne crkve, samim tim i srpskog naroda, nalazi se na Kosovu i Metohiji. Pećka Patrijaršija, Visoki Dečani, Gračanica i tako dalje. Ukoliko dođe do stvaranja Velike Albanije, a doći će ukoliko ovo ne zaustavimo, podsjetit ću vas da je pravilo sa vrlo malo izuzetaka u pravoslavnom svetu da u okviru jedne države, jedne međunarodno priznate države, ima samo jedna kanonska autokefalna pravoslavna crkva. Ukoliko dođe do ujedinjenja u Veliku Albaniju, a albanska pravoslavna crkva već postoji i niko je ne spori da postoji, svi je priznaju, uključujući i nas, ona je u potpunosti autokefalna i priznata. Jedna država, jedna crkva. Pa koja će ta biti jedna pravoslavna crkva u Velikoj Albaniji? Da neće možda biti srpska? Ne. Biće albanska. I onda će naše svetinje na Kosovu i Metohiji preuzeti albanski sveštenici. Ako vidite šta se dešava ovih dana u Kijevu, preuzimanje Kijevske lavre od strane sveštenika koji su ostali odani Moskovskoj patrijaršiji, jer Kijevska lavra je jedna od najvećih svetinja ruskog pravoslavlja. Danas oduzimaju i otimaju crkvu. Ova druga, ukrajinska, odnosno pravoslavna crkva u Ukrajini, koja je prozapadna crkva, koja je odana Kijevu, Zelenskom i tako dalje i tako dalje. Ako lavru rusku, odnosno kijevsku lavru,
su u stanju da otimaju od Ruske pravoslavne crkve. Pa šta će nama da se desi? Šta će nama da se desi? Kakva smo mi sila u odnosu na Rusiju? Pa naravno da će nam se tako nešto isto dogoditi. I onda ostajemo bez bukvalno temelja identiteta, bez korena. Tada smo zaista tikve bez korena. I tada će nas prvi sledeći međunarodni metež pometi i nestaćemo u vrtlogu istorije. Gde bi trebao referendum da bude sproveden? Znači, da li postoji mogućnost da bude sproveden i na, na teritoriji Kosova, bez obzira što dosadašnji izbori zbog Aleksandra Vučića nisu bili na teritoriji Kosova? I da li je pitanje Kosova samo za građane Republike Srbije ili tu treba da odlučuju i građani Crne Gore i pa čak i građani Republike Srpske? Zašto vas ovo pitam? Da li to treba da bude suženo? Zato što nije... Pa mora da bude. Mora da bude tako zato što zakon, postoji zakon o referendumu koji se sprovodi na teritoriji Republike Srbije kao i svaki drugi izborni proces. To je izborni proces. Dakle, ti kada Skupština Srbije raspiše referendum, a jedino Skupština Srbije može da raspiše referendum, ona je jedino telo koje po Ustavu i zakonu može da raspiše referendum u našoj zemlji, kad ga raspiše, ona ga raspisuje kao i svaki izborni proces. Svuda gde su biračka mesta, kad se glasa na nekim izborima, bile bi biračka mesta, odnosno izborna mesta za taj referendum. Pošto mi, kao posledicu ovog režima koga imamo 11 godina, nemamo administrativni pun kapacitet da na teritoriji Kosova i Metohije sprovodimo izborni proces, nažalost, bili bi ograničeni u našim mogućnostima kada je reč o Kosovu i Metohiji. A kada je reč o Republici Srpskoj i o Crnoj Gori, to su ipak druge države i ne možete napraviti pravno obavezujući po Ustavu Srbije ne mora pravno proces. Obavezujući, ali može se na kraju uputiti to isto pismo Miloradu Dodiku i Dolajakovu Milatoviću, da li će i oni to na svoje, da se vidi mišljenje celokupnog srpskog naroda. Znate kako, ko da mu uputi? Vučić da im uputi. On je zvanični predstavnik naše države koji po Ustavu ima pravo da sa drugim državama opšti. Da ne komplikujemo to previše. Ovo je nešto što je moguće, ovo je nešto što je dostižno. Tražimo glas, odnosno tražimo za sada potpis građana Srbije. Potpis možete dati na sajtu sačuvajmokosovo.rs, dakle, sačuvajmokosovo.rs, to nije sajt Narodne stranke, jer ovo nije stranačka inicijativa, ovo je nadstranačka, nadpolitička inicijativa. Dajte svoj potpis na sajtu. Onda ćemo se mi postarati da Skupština ne izignoriše skupljenih 100, 150 hiljada ili već koliko budemo skupili potpisa. To će biti naš zadatak, narodnih poslanika. I onda na referendumu da zajedničkim snagama i političke snage koje su protiv izdaje i građani i javnost i možda neke druge institucije koje ne bi sada da prozivam, a čovjek bi očekivao da su malo vokalnije, malo istaknutije ovih dana nego što jesu, ali hajde da vidimo kako će to biti u budućnosti, da se izborimo protiv veleizdaje, da sprečimo ovog ucenjenog kriminalca koji nam se nalazi, nažalost, na čelu države i ponaša se kao da je Srbija njegova lična svojina, da ga sprečimo i da mu vežemo ruke, da ne može da uradi ono što je svojim zapadnim partnerima obećao. Dakle, građani treba da nam daju svoj potpis. Ne tražimo od njih da uzmu oružje, ne tražimo od njih da idu u Prizren, ne tražimo od njih čak ni da izađu na ulicu, ne znam, da se biju sa policijom, ništa od toga ne tražimo. Tražimo 30 do 60 sekundi njihovog vremena, koliko treba da se popuni jednostavan upitnik ih klikne, potpiši na sajtu sačuvajmokosovo.rs. Toliko nam treba od svakog kome je stalo da Kosovo ove godine ne bude trajno predato od Srbije. Ko vas je sve do sada podržao u tome?
mislim, za ovih par dana tek mnogo počelo. Ih je, mnogo javnih ličnosti je podržalo, meni lično izuzetno značajna podrška profesora Mila Lompara, koji je po meni jedan od najvećih živih srpskih intelektualaca. Seo sam s njim da razgovaram, nije bilo potrebno da ga mnogo ubeđujem. 15 minuta nam je trebalo da dođemo do zajedničkog zaključka da je to jedini put, da je referendum jedini put da se u ovim okolnostima spreči sprovođenje obećane veleizdaje. Milo Lompar je tu to podržao. Podržao je takođe i profesor Dejan Mirović, koga ja isto tako jako mnogo cenim. Ali i neke javne ličnosti, glumci su to podržali. Petar Božović, koji je rekao, pogledajte na sajtu ili na društvenim mrežama Narodne stranke, Petar Božović je vrlo lepo i objasnio zašto nam je referendum neophodan. Inače, onako moram da kažem, to je jedna baš interesantna anegdota. Nakon što je Petar Božović rekao, naravno, da hoću da podržim, mi smo mu poslali tim naših mladih kolega iz Narodne stranke sa kamerom da on snimi tu poruku. I onda ga je naša koleginica zamolila, ako biste mogli gospodine Božoviću da kažete, ovo je presekao, rekao, devojčice, nemoj ti meni da govoriš šta ja treba da kažem. I začutala je naša koleginica, snimila je. Ono što je Petar Božović rekao u kameru, nikomu nije ni na kakav način sugerisao da je to ono što treba da izgovori. Idite na društvene mreže, na kanale Narodne stranke, vidjet ćete klip sa Petrom Božovićem. To je Petar Božović rekao iz glave. Snimali smo samo jednom. Nije bilo potrebno više puta da se snima. On je rekao kako jeste. Slično je bilo i sa profesorom Lomparom. Profesor Lompar je, doduše, saslušao uljudno našu sugestiju šta bi trebalo da kaže, a onda je rekao nešto drugo. Ali podjednako efektno, tako da pogledajte i šta je Milo Lompar rekao. Oni su naravno Petar Božović i Milo Lompar na drugi način, drugim jezikom, drugom dinamikom, drugom teatrikom svoju poruku poslali, ali svodi se na isto. Referendum je jedini put da sprečimo veleizdaju. Samo narod može ovaj referendum da izgura u smislu da prvo natera vlast, da ga raspiše, a posle toga i na tom referendumu da dobije. Da bi do toga došlo, treba da nam date potpis. Potpišete na sačuvajmokosovo.rs. Evo, ja javno sada da kažem da ću potpisati to. Hvala. Stavit ću anketu na kanal po tom pitanju. Baš me zanima kako će gledaoci da se izjasne. Pa zato što mislim da ima efekt i mislim da to može bude uvod u pad Aleksandra Vučića, uvod u poništavanje ovoga Scholz-Macronovog plana. Pogotovo što mislim da je sramota da u trenutku kada se to događa u tim matičnim zemljama, u Nemačkoj, kakav je problem, u Francuskoj, onako i življavanje nad sobstvenim narodom, koje apsolutno podržam, ono je svaka im čast kako se bore za svoja prava, u tom trenutku iz tih zemalja oni nama predlažu neku ideju da mi odcepimo deo svoje teritorije. Mislim, ja sam i u prošloj emisiji sam rekao, a da krenemo mi obrnuto, da mi njima predlažemo da oni delove svoje teritorije predaju nekome drugome. Pa to nijedna zemlja ne bi prihvatila. Dakle, mi imamo situaciju u kojoj danas uzmemo ovih pet zemalja koje nisu priznale Kosovo iz Evropske unije, recimo Španija ili Kipar. Pa je Kipar. Kipar koji je, nažalost, podeljen. Grčka, Rumunija, Slovenija. Ali Kipar koji ima sličan problem kao i mi. Kipar ima deo svoje teritorije, to je na severu Kipra, koji kontroliše Turska. Nakon turske invazije na Kipar, koja se desila, evo sad pre 50 godina već ima, da se desila turska invazija na Kipar, deo teritorije Kipra je pod okupacijom turske vojske. Kipar ni jednog trenutka u poslednjih 50 godina, ni jedna politička stranka na Kipru, ni jedan pojedinac do sada nije rekao za 50 godina da Kiprani treba da se odreknu severnog dela svog ostrava, odnosno severnog dela svoje države. Dakle, imate na Kipru liberale, komuniste, desničare, zelene,
ovakve i onakve, kao i u svim drugim zemljama. Imate višepartijski sistem, ali jedna stvar oko koje su svi ujedinjeni je da nema govora o priznavanju odcepljenja dela teritorije. I šta se desilo? Jel su ušli u Evropsku uniju, uprkos tom svom rigidnom stavu? Jesu. Dakle, ima presedana... Nije rigidan stav, nego poštuju teritorijalnu celovitost. A naravno, jedan... Nije to ništa rigidan. Ne, rigidan u pozitivnom smislu. Rigidan u pozitivnom smislu. Čak ima jedan aspekt koji mislim da je interesantan kada je reč o Kipru. Pošto mnogi kažu, pokušavaju da prodaju rok za sveću, kažu, e, sad je to gotovo. Vučić je to usmeno prihvatio. To po Bečkoj konvenciji znači da se država za to obavezala i država ima obavezu, bez obzira što... To je kao Grenland. Ne, kažu, kada se usmeno nešto prihvati, to ima jednaku težinu kao i pismeno i to je sad gotovo, sad ne vredi. To govore ove neke građanističke stranke. Loš je sporazum, ali pošto je prihvaćen i pošto je to obavezujuće, više nema nazad. To nije tačno. Dakle, po Bečkoj konvenciji o međunarodnim ugovorima, postoji more tačaka kojima se naknadno može dovesti u pitanje usmena, pogotovo saglasnost nekoga koji je u ime države nešto prihvatio. Dakle, ima tačaka po kojima se može obarati ta njegova usmena saglasnost u budućnosti kada ga oteramo sa vlasti. A ima i taj primer Kipra. Kipar je, na primer, prihvatio, odnosno kiparska vlada je prihvatila plan, čini mi se da je to bilo 2004. godine, ali ako grešim, možda sam pogrešio godinu, mislim da je to bilo 2004. Kiparska vlada je prihvatila plan za rešavanje pitanja i dogovorila se sa Turskom oko ujedinjavanja ostrava, ali pod određenim uslovima, odnosno uz određene ustupke Turskoj koje je vlada dogovorila. I onda je taj plan otišao na referendum. I onda su Kipreni glasali na referendumu protiv usvajanja tog plana. I taj plan nikada nije zaživeo, a Kipar postao član Evropske unije. Nakon toga. Prema tome, nije uopšte sve gotovo, ali je vrlo blizu kraja, nažalost. Nemamo puno vremena, moramo preduzeti akciju da ne bi do kraja života sami sebe sa prezirom gledali u ogledalo i govorili, sedeli smo u kući, svađali smo se, gledali smo svoja posla, dok je ovaj radio ono što je radio. To je baš minimalan napor. Hoću ovo da vas pitam, da li Vučić, ukoliko na tom referendumu bude tako drastično izgubi, njegovo to prihvatanje Scholz-Macronovog plana, da li on posle toga može da se vadi? Ja sam to njima rekao usmeno, ali ja sam slagao, znate, ja sam lažov, ja sam duševni bolesnik, ja sam lagao narod da sam sagradio hram, ja sam lagao narod da će biti Mercedes u Priboju, da ćemo papke da izvozimo za Kinu. Mislim, ima, zaista može da navede 1000 primera. I to i da kaže, znate, moja reč ne važi ništa, to se ja njih slagao, ja to stalno radim. Znate šta, naravno da će da on nastavi da laže, jer on čim otvori usta laže, to sad više nije tajna. Mislim li ovo da je on sagradio hram? Pa ja prosto ne... Sagradio i to je ponovio. Nemam, ne znam kako bih okarakterisao jednu takvu izjavu. Dakle, on je lagao celu svoju političku karijeru, laže i sada, lagaće i u budućnosti, ali postoji jedna velika razlika. Nakon što izgubi referendum, ljudi će prestati da mu veruju. I to je njegov kraj. Sad, hoću ovo vas pitam što se tiče referenduma. Rekli ste ko je podržao referendum, ko je osudio referendum, ko je protiv toga i koje su njihovi argumenti, zašto su protiv? Pa, neću sada da ja ponavljam njihove argumente. Uglavnom se svode na to da Srbija zarad evropske budućnosti treba da se odrekne Kosova i Metohije. Na to se manje više svodi. A ja na to kažem... Ne. Kome je stalo do evropske budućnosti? Ja dozvoljavam da ima ljudi kojima nije više stalo do evropske budućnosti, koji su se razočarali
u tu priču koja se priča, evo sada, preko 20 godina, da ćemo mi da stignemo u Evropu, a nismo stigli. Ali dobro, ajde recimo da ima nekoga kome je stalo do evropske budućnosti Srbije. I taj neko bi trebao da glasa protiv ovog sporazuma. Jer nas usvajanje ovog sporazuma i sprovođenje dela ovog sporazuma vodi u još goru diktaturu. A kao što znate, ne mogu u Evropu da uđu diktature. Ja inače mislim da šta god mi uradili vezano za evropsku budućnost, da je ovoga trenutka politička realnost u Evropskoj uniji takva da oni ne žele nove članove. Tako da, ako bismo uradili ovo, odnosno odrekli se Kosova i Metohije, ne bi ušli u Evropu, već bi nam na to bio stavljen još gori i teži, još gora, veća žaba da progutamo, a to je pitanje Republike Srpske. Ne zato što je Republika Srpska važnija od Kosova i Metohije, ne želim ja da te stvari uspoređujem, ali to bi bila veća žaba zbog toga što u Republici Srpskoj živi da li 800.000 ili milion ljudi koji će da kažu, ako bi počeo Vučić da se igra sa njihovom budućnošću, čekaj polako, kako ti misliš da u naše ime pregovaraš? Pa onda, vrlo je verovatno, a ovi bi mu stavili na sto, zapadnjaci. Rekli, on je već prezvao Šmita. Ajde, ajde sada radiš i to. Pa on krene i to proba da radi. Pa mu onda neko tamo kaže u Republici Srpskoj, ne možeš ti bre da se igraš sa našom budućnošću. Pa onda dođe do toga da mu kažu Evropljani, aj sad uvedemo sankcije Republici Srpskoj. Pošto neće da prihvate Scholz-Macron 2 plan koji smo predložili, sad ćemo da uvedemo sankcije Republici Srpskoj, a i ti isto uvedi sankcije Republici Srpskoj. Nažalost, to ne bi bio prvi put u istoriji našeg naroda da Srbija Republici Srpskoj uvodi sankcije. To je uradio i Milošević onoga trenutka kad su odbili neke njegove ideje za rešavanje pitanja Bosne i Hercegovine. Uradio bi to i Vučić, jer je Vučić daleko bezobzirniji političar od Miloševića. Ali mi tad dolazimo u situaciju da je na Balkanu ključa stvorila se Velika Albanija. Nas pritiskaju da rasformiramo, odnosno da nateramo Srbe iz Republike Srpske da prihvate neki Scholz-Macron plan 2. Oni to neće. Nastaju napetosti. Umeđu vremenu se kupa litijum. Kriminalci imaju još više Meklarena i Ferrarija koje voze po ulicama Srbije. Navijači u još većem naletu i tako dalje i tako dalje. Jer da bi sve to izbjegli, moramo da kažemo ne jednom planu za koga neki tvrde da nas vodi u Evropsku uniju, a ja tvrdim da nas vodi u spiralu koju sam vam upravo opisao. Da li treba, pomenuli ste sankcije, da li treba u Srbiji da se uvede referendum i za uvođenje bilo kojih sankcija, bilo koje zemlje na svetu? Ovde sada ne govorim samo zbog Rusije. Vučić je uveo sankcije Belorusije nakon prinudnog sletanja onog aviona teritoriji Belorusije. Uveli smo sankcije, ne znam, zaista kojoj afričkoj državi nedavno, isto državi koja priznaje Republiku Srbiju u punom, priznaje granice Republike Srbije. Znači, da li treba svaki put da tražimo referendum kad vlast uvodi sankcije bilo kome? Zašto oni to rade na svoju ruku, urade u tišini, nigde nije bilo ni vesti čak da je Srbija uvela sankcije Belorusiji. Sad se sve češće se pominje to članovi vlade Srbije, i to verovali ne, jedan od njih je ministar privrede koji predlaže sankcije, što je ono tek vrhunac, ministar privrede zemlje s kojom sarađujemo i tekako u privrednom smislu. Naše fabrike su i tekako povezane sa Rusijom, pre svega zbog gasa, ali zbog drugih stvari. On predlaže sankcije. Da li treba svaki put da bude referendum? Da narod odluči da li... Ja mislim da ne treba. To bi bilo komplikovano. Referendum nije lako ni organizovati. Referendum uzima mnogo i energije i finansijskih sredstava i tako dalje. Ja mislim da bi bilo normalnije mnogo uvesti zakon ili napraviti amandmane na zakon o spoljnim poslovima u Ministarstvu spoljnih poslova, recimo. Ili uopšte uvesti kroz Skupštinu zakonsku obavezu koja bi bila
naša, koji bi bio sastavni deo naše međunarodne politike, odnosno politike koju mi sprovodimo, spoljne politike Srbije, da Srbija kaže, mi kao zemlja ne uvodimo sankcije nikom. Ne svaki put da moramo sankcije. Pa sad ne znam, ovaj put se glasa za, ovaj put se glasa protiv i tako dalje. Ja mislim da mi imamo svako moralno pravo, nakon što smo trpeli sankcije kao zemlje, i to vrlo rigorozne sankcije. Ja mislim da sankcije koje smo mi imali, nije imalo mnogo zemalja u istoriji. Pre nas Južna Afrika je imala takvu vrstu sankcija za vreme apartheida. Ne znam, sada Severna Koreja ima dosta teške sankcije. Iran ima neke sankcije, ne onoliko rigorozne koliko smo imali mi. Dakle, mi smo zlopatili pod sankcijama dovoljno da imamo moralno pravo da kažemo, s obzirom da mi imamo iskustvo koje nas uči da pod sankcijama najviše strada, kakvim god sankcijama i šta god bio razlog za te sankcije, da najviše strada nevini čovek, običan čovek i građanin. Mi to smo osetili na svojoj koži i zbog toga, iz moralnih razloga, nećemo uvoditi sankcije nikome. I molim vas, nas razumite, svi vi naši međunarodni partneri, poštujemo mi vašu politiku, ne želimo da vam se mešamo u to kako je vi vodite, da li uvodite nekom sankcije, da li ne uvodite, ili idete u rat s nekim ili ne idete u rat s nekim, ali mi nećemo u rat, nećemo da uvodimo sankcije, mi se zalažimo za miroljubivu saradnju svih država na bazi suverene jednakosti koju garantuje povelja Ujedinjenih nacija. I da nam to bude spoljnopolitička doktrina. To bi bilo normalno. I to bi bilo nešto što svaki kompetentan ministar spoljnih poslova u budućnosti bi mogao da objasni onima koji dolaze da ga pritiskaju. Evo, upravo ovim rečima koje sam iskoristio ja sad s vama. Neko koji je u stanju da artikuliše ovakav argument na nekom stranom jeziku, ja vam tvrdim, nema tog mesta na svetu gde bi to bilo dočekano, možda sa malo besa, ali na kraju krajeva bi bilo ipak isprećeno razumevanje. Hoću ovo da vas pitam. Aleksandar Vučić u ovom sad trenutku sprovodi izdaju Kosova i Metohije, dok mi ovo ovde pričamo, oni su u Briselu, dogovaraju primenu svega toga, i to mu ovde prolazi, da kažem, u tišini, a sa druge strane, narod se buni za neku cev na Novom Beogradu i kod Savskog nasipa. Kako smo došli u takvu situaciju da nam je bitnija ta cev, u svo poštovanje, takođe sam protiv, siguran sam da ne rade, dobre namere ti ljudi. A ne, to sigurno nemaju dobre namere na osnovu ovoga do sada, šta imaju su se napravili. Ovi koji su protiv. Ovi koji su protiv imaju dobre namere. Ovi koji buše Savski nasip, oni nemaju dobre namere, to. Naravno. Niti znanje, niti... A on to niti... ne može da sprovede. Znači, ne može da sprovede jednu cev na Novom Beogradu. Ne može ono što je obećao da će u martu biti srušen Savski most. Ne može to da sprovede. Evo, sad je već mesec april, most stoji, hvala Bogu. On to ne može da sprovede zbog građana, a za ovakvu temu koja je, ako ćemo i u vrednosti, u svakom smislu... Veća. Pa u svakom smislu mnogo veća, narod se, da kažem, ni približno toliko... Pa zato što se aktivno bave, nažalost, duboka država ove zemlje, se aktivno bavi bušenjem. Bilo kakve mogućnosti da nezadovoljstvo ljudi na ovu temu bude artikulisano u narodni huk koji će da zaustavi veli izdaj. To je prva i najvažnija instrukcija koju su dobili od Aleksandra Vučića. Nemojte slučajno da dozvolite da po bilo kom nacionalnom pitanju se narod organizuje, jer to je za njega kraj. S obzirom da je sve izdao na nacionalnom planu što je mogao do sada da izda, ako li se jednom narod organizuje po nekom nacionalnom pitanju, njemu je došao kraj. I zbog toga je on ovoliko protiv ovog referenduma. Jer bi to bio način oblikovanja i organizovanja da korak po korak, prvo skupljanje potpisa, posle toga borba da te skupljene potpise ispoštuje, posle toga borba da se prebroje glasovi i posle toga borba da se on otera u političku penziju. Korak po korak, na način na koji ne može da bude probušeno. Sada se ta inicijativa o referendumu buši, kao što znate, i na društvenim mrežama, i na druge
načine. Buši se upravo zbog toga da ne bi se napravio momentum, da se ne bi zamajac napravio, jer ako se napravi zamajac, taj zamajac će Vučića oduvati. Kao što našu inicijativu buše, tako buše i sve drugi koji pokušaju na bilo kom nacionalnom pitanju da se organizuju, zato što znaju da je to najvažnije vrednostno, strateško, generacijsko pitanje u kome onog trenutka prvi put kad izgube, tog trenutka su izgubili za stalno. Dobro, oni buše ako su jole normalni predlozi, ako mogu da dobiju podršku naroda, ako su ekstremi ili ako su neki skandal majstori, onda su im itekako zanimljivi. Evo, ja mislim, za mene teško je tvrditi da sam ekstrem i tako dalje. Možda je i zato pesnica polako ima, protiv nas vidite, bezbednostna informativna agencija ima tačne instrukcije. Milo Lompar je čovek u lošem društvu, profesor Dejan Mirović je ekstremista, čak su ga drugačije nazvali. Vratno, misle na meni kada kaže za Lompara da je u lošem društvu. Ne znam na koga su sve, ne, ali to su instrukcije i onda ovi njihovi doušnici, saradnici, time se rukovodi. Gospodin Jeremić, hvala vam na izdvojeno vremenu. Hvala puno vama i hvala vam na tome što ćete potpisati inicijativu na sačuvajmokosovo.rs. Naravno. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je Vuk Jeremić. Do sledećeg viđenja, svako dobro.